I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, igramo Headball 2, šta je jedna od, nije baš popularna, a igrat ćemo je. I ovdje ima neke četere tu, ovo moram upgradeat. Tek sam počela igrat pa onda, točnije igra se odavno već pa sad moram, eto ga, upgradean. Eto. Sad ću ljudi, sad ću ne moram sve živo upgradeat. Moram sad doći do levela 1.500.000. Evo ljudi, upgradea sam ga. Evo ljudi, sad napokon mogu promijeniti ime. Neću ga više upgradeat. Dosta njega. Evo ja idem upisat svoje ime i pa ću se vratiti. Evo ljudi, upisao sam ime, nije mi došla ona donja crtica. Mijenja selekta, to neću ga više upgradeat. I pošto ja sad neću duljit vrijeme da mi krenemo. Nemoj mi sad tu. Eto ga. Čitava se ovo sranje protiv koga igram. Protiv njega. Ne, nešto. Kopira mi 4. A ja sam I go, ljudi, vodim 1-0 kao što vidite. Nisam neki igri. Ajmo, ljudi. Pada mi. Pa koji se krad, ljudi. Ajmo, 3-0 ga vodim, ljudi. Nisam ništa klika. Pa će sad on zabiti autogol. To 4-0, ljudi. Koji se ja profit postao. Ne, jesam smutan tješnik. Joj, kako sam lijepo gol zabio. 5-1. Ajmo, 6-1. Ljudi, udaraju se ja. Ne, primio sam gol. Sad ovdje lako primio. Ajmo, ljudi. Ljudi, šta je ovo loše? Lošije mi ide. Joj, meni oči klikniti ovo tu sranje. Joj, da sam mu lako zabija gol. Hvalio bi se svojim životom. Da, šutni ga. Hajmo, 9-4. Da, ja ću po zraku. Ne. I to pobjeda. Ispričavam se ako ste čuli ovo. Ne, krivo sam. 9-4 pobjedio. Evo ljudi. Opet sam tu. Ko će mi sad biti opoumen to? Vidi se da još. Moj blatnjavi stadion. I tu ja zabivam gol. Vidi, mene ti ideš zavoditi. Neće moći ove noći. Šta vi navijaju?
Ano. Eto vidiš ovo. Baš je neki jaki Bowman. Ne, autogol sam dao. Sve ovo... Ne, jesam smutan. Šta je ovo? Falujem tipku. Amo, napokon. Ne! Jesam smutan. Živcirat ću se koliko god treba samo za ovaj video. Ako mi nije to dobro se živcirat. Pa u šta mi dođe da... Ojmo, napokon. Hvala. Šta je meni? Šta ja radim? Amo! Ne! Uđi! Uđi! Ne, u moj gol! Onaj drugi gol uđi! Ajde! Još 5 sekundi, ajde! To! To, ljudi! Jedva sam ovo izjednačio. Ovdje sam se baš naživcira, ljudi. I evo ljudi, napokon, gotovo. Ko će mi sad biti u pomoć? Joj, zadnju utakmicu je izgubio. Nadam se da ću i ovo izgubiti. Ovo ne znam. To! Kopiraj mi. Ajmo! Ajmo, ljudi! To, 4-0 ga vodi. 5-0. Zamao sam primio gol. Ne! Ali sam ga sad primio gol. Amo! 6-1. 7-1. Preslab je ovaj Bowman. 7-3. Samo to vjerojatno više. Amo, 9-4. Ne ideš ti. Šta ne znaš igrat ovu igricu. Ne! 9-5. Ljud sam. Jo, i ta mal budagova ide za Miko. Ano, svira u kraj. Devet, pet. Evo ljudi, završio sam sa ovim gameom. Što je lopti u mene? Idemo igrati opet utakmicu neku. Ajme. Ako izgubim od njega, sramotit ću se pred svima.
tu. Zaleđen si. Još zabijam je gol sad zato što se bi dogodio. Čuj, kako se ga pandrči. Neš ti me. Neš mi zabijat golove. Joj, ne. A nije pristojno se rugat. Ne rugam se. Rugam se. Joj, meni smotan sam. Ne, gubim 5-2, što je loše. Ne, izgubio sam. Ne vezi. Eto, barem mu je ovo prva pobjeda. Ne vezi. Evo ljudi. Nisam izgubio navijače. Ljudi, to 1-0. Mene uvedi. Hemo. Mene ide tući. Plač ti, plači, materi, idi kući. Ne psuj! Točnije ne znam šta to znači, ali... Znam da se da. Kako oni uspiju slati poruke dok igraju? Šta će ti to slanjio, samo se rugaš drugima. Ja se njemu mogu rugati, imam prava, ali ne smijem. Točnije, nije da ne smijem, nego ne želim. Sram me. Rugat se ljudima. Ne! Joj, ne mislim. Tupav sam ljudi. Ne to me. Ništa ovo ljudi, ova obavijest. Zanemarite, ali ja ću primiti gol. Zbog te usrane obavijesti. I taman ja idem šutnit. Točnije šutnije se pobije. 102 navijača! Ljudi, 102 nova navijača, znate li vi šta mi to znači? Eto, popravio sam svoj stadion. Neću igrat.
Ok. Ko je Belaj? Ljudi, živciram se. Mojte više. A Belaja šta? Ništa, ovdje ću stati. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.